Pozdrav ljudi, dobrodošli. Danas ćemo igrati Need for Speed Unbound, novu playlistu, drift playlistu koju su bacili sa novim update-om. Vozit ćemo Dodge, valjda Charger koji je odličan za drift. Ajde da počnemo. Malo je spor, ali je dobar za drift. Valjda će biti igrač. Evo ga. Da. Loše. Ne sam da promašim jedan checkpoint, da ću izgubiti moj bonus. Idemo. Ne treba odustajati od trka, iako poslednji završiš, uvek dobiješ neke pare. Thank you.
vidi, a te... Mislim da je... Neće mnogo para zaraditi, zato što nas je samo dvojica, ali opet... Bolje išta nego ništa. Da, nije loš. To bi bilo to, vidim da sačuvam sad, barem. Nadam se da vam je bilo zabavno. Ne zaboravite da se prijavite i da lajkujete video. Vidimo se uskoro. Pozdrav!